Uništavanje infrastrukture naše prestonice dominantno je još od 90. godina i kohabitacija SPS-a i SPO na vlasti. Dovođenje javnih dobara do propasti, podizanje luksuznih objekata bez koncepta i plana, donošenje odluka bez konsultacije i javnih rasprava, postupci su koje manje ili više možemo pripisati svim gradskim vlastima, već godinama unazad. Rezultat toga je da živimo u Beogradu kakvom ne želimo da živimo. Kakav nam je gradonačelnik Beograda potreban? Pitanje je koje treba postaviti svim građanima, ne samo stručnjacima i ne samo u susret predstojećim beogradskim izborima. Uvek sam nekako mislila da kad glasam za gradonačelnika, da na kraju to nije čovjek za kog sam glasala, mislim nikada nije bio. I onda sam nekako uvek imala utisak da je to van moje moći. Ja sam malo spustio kriterijume svoje nakon ove vladavine Siniše Malog, tako da sam u fazonu samo da bude ljudsko biće koje nije Siniša Mali. To je moj kriterijum za gradonačelnika. Želim isti kao što je sad takav da ostane i sledeći. Samo malo više da ima uslova da sve to uradi što on želi, što su zamislili. Da bude dobar, iskren i pošten. Šta to znači? 3 najbitnije osobine koje svako ljudsko biće treba da poseduje ako želi da nešto promeni, odnosno ako želi da uradi nešto kvalitetno i dobro. Želim čoveka s vizijom, ne osobu koja će lupa štambilj na soliter. Koji će mi to džaba? Ja želim gradonačelnika koji neće protiv volje građana ovog grada, to jest Beograda, raskopavati grad, koji neće protiv volje građana ovog grada rušiti grad u sred noći, koji neće to dozvoljavati. Moja poruka za budućeg gradonačelnika bi bila da se brine i da brine o tom malom čoveku u svim aspektima života, obzirom da imamo te male životiće. Vrlo jednostavno, znači bilo koji gradonačelnik koji nije Siniša Mali i koji nije Srpske napredne stranke. I pored upadljivog građevinskog napretka, svedoci smo usporavanja razvoja Beograda na više strana, na kulturnom, ekonomskom, a pre svega građanskom nivou. Obesmišljavanje uloge gradske uprave i različitih službi danas su konstanta. Neretko se suočavamo sa urbanim i komunalnim rasulom u gradu. Zima je pred nama, te nije zgoreg podsjetiti se da je pucanje dotrajalih cevi bio jedan od većih problema pre samo godinu dana. I ono što je važno, to su ti komunalni problemi na koje se kod nas nekako gleda sa nipodaštavanjem, ali zapravo to su stvari koje jesu ingerencije gradonačelnika i jesu stvari koje su nama važne za svakodnevni život. Gradonačelnik Beograda sada u vremenima ogromne globalne svetske tranzicije treba da razmišlja da li će ovaj grad za 20 godina biti takav da u njemu neće moći da dišeš, na primer. Kako će da odreaguje ovaj grad i okolna poljoprivreda na globalno otopljavanje? Kako će ovaj grad reagovati na ogromne saobraćajne zahteve koje će imati u budućoj Evropi, gde će pola stanovnika Nemačke ići kući u Tursku da vidi kako im je rodbina. Pre svega mislim da je interes građana da svaka oblast društva bude uređena od strane stručnjaka, a ne od strane ljudi koji su najbliži partiji, koji će po dogovoru da urade neke stvari i da podele partijski plen. Pa svaki narod ima vlast kako zaslužuje, pa i tako je gradonačelnik nekako odraz nas samih, pa mi se možemo lamentirati koliko hoćemo. Pa nama je potreban pravi jedan domaćin. Znači da brine o svima nama građanima, da rešava sve probleme naše koje ovde imamo. Nisam siguran da imamo boljeg, a ovaj može više. Neadekvatna urbanizacija posledica je između ostalog prepucavanja između bivših i sadašnjih gradskih vlasti. Gašenje projekata koje je započela prethodna vlast, bez obzira na njihovu vrednost, slika je političkih obračuna ovdašnjih gradskih čelnika. Fokus na projekte poput Beograda na vodi, koji je istovremeno i svojevrsni spomenik sadašnjoj gradskoj vlasti, itekako je upitan ukoliko imamo u vidu neosetljivost na socijalna pitanja. Postavljanje luksuznih lustera u kuću oronule fasade paradigma je sadašnjih postupaka gradskih vlasti. Ma, molim vas, to su sve objekti. Taj čovek mali na pijedistalu, njegove potrebe. Razumete, tog malog čoveka. Masa ljudi je nezaposlena, teško živi. Kao što sam rekla, cela Srbija je pod teretom siromaštva. Prosto da se taj standard tog malog čoveka popravi. Ja im ništa ne zameram, ali verujte da ništa ne zameram. Ovo sve što je malo frka po gradu, Bože moj, pa proći će to, ali će nam biti lepa ulica.
To je kao kad me pitate da li u mom raspalom stanu je glavno pitanje da li ću da popravim Smederevac u sledećoj godini. Ne bre, treba da renoviram kompletan stan. Izbacuj to sve napolje, napravi neki plan šta će tu da bude, koliko ćeš da živiš tu dugo, koliko ćeš dece da imaš unutra, pa ajde onda se raspravljamo o tome kakav stan treba bude. Ovo je baš ostalo kao Skadarne Bojane. Nema kraja. Trebalo je stopirati saobraćaj, završiti u što kraćem roku i pustiti. Ovo ima da traje još par meseci. I tokom mandata prethodnih gradonačelnika bilo je prisutno opšte nezadovoljstvo građana. Tako da je iznenađujuće to što se Beograđani danas sa setom sećaju ne tako davnog perioda i veličaju postupke prethodnih gradskih vlasti. Predizborno obećanja o vraćanju Luke Beograd u vlasništvo građana, gašenje Fonda za kulturu zarad izgradnje mosta, upravljanje gradskim budžetom u ličnu, a ne u građansku korist, kompletan zaborav prioriteta zarad izbornih poena, odlike su prethodnih vlasti. Da li nam umjesto političke odgovornosti ostaju samo izborni slogani? Pričao se za jednog da je u svoje vreme pričao svakom gradu kilometar asfalta. I to je ovako zvučalo, wow, fascinantno, dobar. A u stvari učestvuje u kupovini neke tamo velike mašine koja je mnogo koštala, koja je automatski pravila asfalt, pa je imao svoj neki tal. I onda ajmo svakom gradu po kilometar, a kilometar asfalta zna se koliko košta. 1.000.000 ili koliko evra. I tu je njegov bio. U javnosti je ispao veliki, a znao je zašto to radi. A za koga se to govorilo? Nas je dok nije došao na vlast, se peo na kamione i pričao nemoj da plaćate struju. A kad je došao, onda je revno po narodu, ajmo. Sad sam ja došao, ubro poene i tako je. Pokojni on, nećemo o njima. Sve najlepše. Taj će čovjek u stvari biti neka vrsta izvršnog producenta za priključivanje Srbije u 21. veku. Takav čovjek nam treba. Ali nije samo što nam treba takav čovjek, nego treba i nam takvi njegovi saradnici. Čuo sam za jednu stvar, to me onako malo zaprepastilo, malo je i pokazatelj koliko je Siniša Mali dobar gradonačelnik, a to je da se ljudi sad odjednom sa setom sećaju i spominju Đilasa. Znači, to je nevjerovatno da je ovaj uspeo od Đilasa da napravi nekako dobrog kandidata za gradonačelnika. To sam mislio da se nikad neće desiti. Tamo bi stvarno trebale biti neke osobe koje shvaćaju da su oni naši zaposlenici, da ih mi plaćamo, da su odgovorni nama i da prvi put kad nešto zafrknu od srama sami trebaju odstupiti. Kako koja vlast dođe nova, kritikuje staru, hapsi ih, pronalazi onda kakve su sve malverzacije radili i tako redom. Što znači nisu priče slučajne. Čim im ovi nalaze. I ovoj će vlasti kad jednog dana budu sklonjeni, zamenjeni, neko naći šta su radili. Ali, kad prođu vozovi, kasno je posto za novi početak. Nadamo se boljem sutra, nadam. Nama je šteta što nemamo samo more. Da imamo more, mi nigde ne bi išli odavde, jer imamo mnogo lepe krajeve. I sad kad ovo urade na vodi i ne znam šta još sve, neće niko nići iz Beograda, svi će dolaziti u Beograd. A kako gradonačelnika zaista želim u nekom dugoročnijem smislu, pa najbolji odgovor bio da zapravo ne želim gradonačelnika, jer mislim da je ta funkcija nije nešto na što se treba kao fokusirati. Mislim da nam je potrebna jedna kao drugačija gradska vlast koja bi više funkcionala sa nekim kao horizontalnom povezivanju građana, znači veća participacija samih građana u donošenju odluka i u biranju onoga što jeste najbolje za život u njihovom gradu. Ja bih na kraju očekivao čoveka koji će da onemogući da Beograd postane veća provincija u odnosu na svet nego što je sada. A sad je provincijatina i to onako ogromno. Kako bi moj slogan glasio? Osmeh na lice jer smo tako lepši. Ja bi napravila neku anketu da čujem taj vox populi, glas naroda. Beograd moramo da vodimo zajedno. I kako odmiče vreme, sve su veće šanse da takvog čoveka nema i takav čovek služi da bi se desilo čudo i da mi poverujemo da takav čovjek nije nestao. Novogodišnja rasveta ne bi trebalo da bude jedini ukras Beograda. Viši standard, bolnice u boljem stanju, bezbedan grad, čist grad. Rečju, grad dovoljno snažan da svojim građanima pruži kakav takav osjećaj sigurnosti. Oni nešto stariji Beograđani sećaju se gradonačelnika Branka Pešića i taj period opisuju kao zlatno doba Beograda. Gazela, Terazijski tunel, Beograđanka, 25. maj, Pinki, Olimp,
Muzej savremene umetnosti. Zaostavštine su Branka Pešića. Pisani, ali i usmeni izvori kažu da je gradonačelnik Branko Pešić obavljao svoju funkciju tako da se svi građani osete sastavnim delom grada i da je u pola noći, bez vozača i bezbroj pomoćnika, rešavao probleme svojih sugrađana. Naredni izbori pokazat će da li je Beograd spreman i da li ima novog Branka Pešića ili ćemo i za par godina živeti nezadovoljni uslovima za život u našem gradu.